Kapitan Timočina, Saša Stojanović, velika pobjeda danas, gospodine Stojanoviću, vaš komentar. Tako je, velika pobjeda za nas. Ušli smo dobro u utakmicu, ispoštovali smo sve što je šef od nas tražio, znali smo kako nam ekipa dolazi, znali smo da je lider na tabeli, da sigurno ima neku svoju računicu, ali i mi smo imali svoju. Ovo je u prvom poluvremenu, mislim da smo odigrali perfektno, bez jedne greške. Evo, ja mogu da dodam, stvarno bilo bez jedne greške i mogli smo da damo još po neki gol. Da, slažem se s vama, kao što su videli gledalci. Ovaj 2-0 za nas u drugom poluvremenu, naravno možda smo se malo instinktivno, malo pritisak lidera, naravno. Zahvalio bih se navijačima, publici koje danas... Kupili ste ih danas? Nadamo se da jesmo to. Mi smo izuzetno mlada ekipa sa nema dileme, starijih, tako da nadam se da ćemo da nastavimo u ovom ritmu. Sledi nam derbi u Zaječaru, svi znamo kako... Ako ovako igrate, nema sumnje. Nadamo se, bit ćemo, spremamo se, treninzi su pred nama ove nedelje, pa se nadamo najbolje. Hvala, Sević. Hvala vam.